Ćao ljudi, ja sam Zoe i vi gledate Loudpack Zone. Ne znam sad koliko ću ja pogoditi te kultne stvari, ja sam tipa do osme slušala Usni Redžepovu. To bi. Dobro, to je kultno. Nemam pojma, iskreno. Ne, ne znam. Okej. Okay. Cardi B znam. To je to. Radila sam svoj domaći. J-Lo? Da, dobro je što nije otišla njoj, iskreno, baš ne. Ok, dobro. Ta posljednja, Ivada? Da, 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 ta. Okay. Ne znam da je pronouncujem ime po što. Da, okej, okay. Da. Ova treća, Tijana. Kako? Faded. Eve. Pa sve su, ne? Kao mogu da još jednu šansu da dobiju. Megan. Okej. Okay. Za nazvom. Ok, pokušala se. Znam da je bila sa prvim i sa drugim. Sa prvim i sa posljednjim sigurno znam. Da. Moram ga upala bode da dobijem. Očekivala sam gore da će proći. Toga se nekako ne plašim, a ognjem bi ulazio u kuću. Znači, manji je problem da sale tru zna gde živim, pod uslovom da me ne opevava u pesmama, pošto to niste napisali, tako da eto, nek bude sale tru.